A ukoliko ste imali priliku da kupite hranu ili kozmetiku, ali i druge proizvode u nekoj zemlji u inostranstvu, sigurno ste primetili drugačiji, bolji kvalitet od proizvoda koje kupite u našoj zemlji. Kakav je kvalitet proizvoda na rafovima u našim prodavnicama? Pitamo Jovanku Nikolić iz Asocijacije potrošača Srbije. Jovanka, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Ja bih napomenula tu da je Slovačka pokrenula pitanje nejednakih standarda u proizvodnji hrane, ali i ostale robe za države centralne Evrope i bivših komunističkih država. Pa kroz kakvu kontrolu prolazi hrana koja se uvozi u našu zemlju, da li treba da se brinemo zbog toga što primetimo taj drugačiji kvalitet? Na prvom mestu prolazi kontrolu za bezbednost, a treba uvek razlikovati bezbednost od kvaliteta, jer ako nije visoko kvaliteta neka hrana, ne znači da je nebezbedna. Tako je. Prolazi dobru kontrolu, tako bi trebalo, graničnu pri uvozu, a u našoj zemlji, znači tu su nadležne fitosanitarna, sanitarna, poljoprivredna i veterinarska inspekcija, naravno i sve druge, u zavisnosti naravno šta je problem i koja roba je u pitanju, da li je prehrambena ili neprehrambena. Ono što je Slovačka uradila i ostale zemlje koje su se pridružile, to je odlična inicijativa, koja je mogla biti pokrenuta i mnogo ranije, ali činjenica je da svi oni koji ulažu u budžet Evropske unije, sve zemlje traže jednake standarde za svoje građane, tako da ne sme biti diskriminacije. Ta inicijativa je konačno pokrenuta i verovatno će se doći do dobrog rezultata. Njima je jako važno ne samo to da li će pisati na deklaraciji tačna informacija o sastojku koji se nalazi unutar proizvoda, već i to da li je, iako piše da je 30%, a ono što je za Nemačku, na primjer, je 50% nečega, da tih 30% zaista bude. Ali zašto da bude 30, a ne 50, kada su oni svi građani jednog reda i građani Evropske unije? Mi već duže vreme govorimo o tim nejednakim standardima i o tome da se kod nas može kupiti roba očiglednog nedovoljnog kvaliteta, odnosno posebno to primete građani koji su imali priliku da probaju iste proizvode u nekoj drugoj zemlji. Zbog čega je to tako? Pa tako je. Na osnovu ukusa i mirisa svako je to mogao da primeti. Dok se ne urade nezavisne uporedne analize u nezavisnim laboratorijama, iza kojih stoje, opet moram naglasiti, nezavisna tela, a te analize su po jako visokim standardima, mi ne možemo biti sigurni, niti smemo iznositi informacije o tome da su neki proizvodi drugačije kvaliteta ili ne. Mi plaćamo znatno više sve te velike brendove koji se na isti način reklamiraju, imaju iste slike, imaju nekad isti sastav, nam se čini da imaju ili ne, na mnogo veću cenu dajemo, je li tako? Samim tim nemamo tu privilegiju da ako je možda niže kvaliteta, da je barem onda niža i cena, je li tako? Multinacionalne kompanije su odradile odličan posao. One su sebi obezbedile upravo načelo koje im sada omogućava slobodu prilagođavanja tržištima. Ali kako su to odradile? Velikim propagandnim akcijama i marketingom da kroz reklame stvaraju, da oblikuju takozvani ukus potrošača koji su posle naznačili kao zaista pravi ukus tog tržišta gde oni moraju da plasiraju, to jest imaju mogućnost da plasiraju robu niže kvaliteta. Nastaje problem onog momenta kada ta roba ima problem sa zdravstvenog aspekta ukoliko sadrži više aditiva ili više transmasti ili više veštačkih zaslađivača, na primer, koji mogu uticati na zdravlje svih potrošača ili samo određene populacije. Tu nastaje jedan veliki problem. A kada je u pitanju kvalitet, činjenica je da samo javnim pritiskom možemo doći do toga da imamo iste standarde, jer velike multinacionalne kompanije treba da imaju zaista jednak tretman na celom svetskom tržištu. Čuli smo u prethodnom prilogu da su i naši građani počeli više da gledaju kvalitet. Do sada su se negde rukovodili samo cenom kada je u pitanju odlučivanje o kupovini. Ali da li znači viša cena, bolji kvalitet, niža cena, niži kvalitet? Da li je to... U našem slučaju, u našoj zemlji ne, nikako. Iako bi to baš u tim zemljama koje pominjemo i na koje želimo da se ugledamo, to tako i značilo. Poznati brendovi velikih nekih kremova su u količini od kilograma jeftiniji nego kod nas u količini od 500 grama. I to svako može potvrditi ko putuje i ko donosi tako nešto, a to se može navesti za neke druge proizvode. Tako da je dobro da se čita deklaracija. Međutim, to je jedna... Nešto da obratimo pažnju kada je u pitanju deklaracije. Na prvom mestu treba obratiti pažnju na sastav. Svako će na
pogledati da li postoji neki alergen ili nešto što njemu eventualno smeta. A ako želi određeni ukus, on će gledati da li se zaista tu nalazi, na primjer, u čokoladi seckani lešnik ili krupni lešnik. Jer vizuelno se može dogoditi da se vama učini da u čokoladi imate krupan lešnik, ceo lešnik, a kada otvorite, tek vidite da je to seckani. Znači, jako je važno da se čita i slika nekad može da dovede samog tog lešnika, na primjer, u zabludu. Čitanje deklaracije često se pominje da treba, ona mora biti na srpskom jeziku. A naravno, tamo gde je proizvedena, bit će na osnovnom, na ambalaži, jeziku te zemlje gde je proizvedeno, kao i na svim ostalim jezicima. Ali nijednog potrošača našeg ne treba da interesuje da li je tu samo na bugarskom, rumunskom ili samo na nemačkom, engleskom i tako dalje. Naša osnovna deklaracija, ona koju mi vidimo na srpskom jeziku, a inspekcijski organi su ti koji moraju da se brinu o tome kakva će roba dolaziti na naše tržište. I ako postoje sve te inicijative, i ako mi moramo proći tako dug put, hajde da ono što dolazi od naših potrošača, a i potrošača Evropske unije, da inicijativu našim državnim organima da uspostave standarde za koji kvalitet i koji stepen kvaliteta će dozvoliti uvoz robe u našu zemlju. Kada je u pitanju roba koja se proizvodi kod nas, ona se proizvodi naravno po standardima našim i za nju se može reći da je dobro kvaliteta. Spomenuli ste da su nam neophodne te nezavisne uporedne analize, zato nam je potrebna nacionalna referentna laboratorija. Šta se dešava sa tim? Udruženja potrošača su tu da zastupaju isključivo interese potrošača i to je najvažnije. Zato su ona ta koja moraju biti uvek uključena. Međutim, ukoliko to rade udruženja potrošača, to su jako velika materijalna sredstva. Mi čujemo da i država ne može da osposobi kompletan kadar i sve što je potrebno za rad tih svih laboratorija. Nacionalna referentna je ta koja će dati poslednji sud da nešto eventualno ne izađe na tržište, da se povuče pre izlaska u prodajne objekte ili da se da ocena o kvalitetu. Svaki proizvodni pogon zbog svog tehnološkog procesa mora imati svoju internu laboratoriju, jer ništa ne bi smelo da izađe bez provere u toj internoj. Tako da se tu vrše određene kontrole i proizvođači, oni sebi ne dozvoljavaju takav luksuz rizika. Međutim, nacionalna referentna laboratorija je poslednja ta koja daje pravu informaciju, sve države imaju, moramo je imati i mi, da će nam, ukoliko nastane neki problem i ukoliko se posumnja, ne može samo reč ministra ili nekog drugog biti relevantna za verovanje građana u to, već upravo analize i papiri. Ali do tada potrošači, eto, barem mogu da se oslone na zaštitu od strane nekog udruženja za zaštitu potrošača ili inspekcija. Tako je, uvek treba da se obrate državnim organima, oni će ih uputiti ka pravim nadležnim inspekcijama, naravno i udruženjima, a mogu zvati direktni proizvođače. Jovanka, hvala vam puno što ste odgovorili na neka ova vrlo važna pitanja za nas potrošače.